I mi ne odustajemo. Mi ne odustajemo ni po ovim vremenskim okolnostima. I nije ovo tako strašno, ima 33, 34 stepena, bit će i 40. Ni u tim okolnostima mi ne treba da stanemo. Jer mi ovo dugujemo našoj državi, mi ovo dugujemo našoj deci i zajedno možemo sve. Pogledajte kakve smo rezultate postigli u prethodnom periodu. Koliko je ova zemlja odskočila. Koliko se ova zemlja promenila. Koliko su plate porasle. Koliko su penzije porasle. I ako ostanemo konzistentni, ako ostanemo postojani, da izdržimo, da realizujemo sve ove projekte, od nas zavisi. One će još više rasti, penzije će još više rasti, ekonomija ove zemlje će još više rasti. Samo ako budemo imali jaku podršku našim građanima i u ovim okolnostima, mi ćemo uspeti da završimo sve ove projekte u narednih nekoliko godina i da trajno omogućimo bolji životni standard u našoj zemlji. Šta god da se dešava, mi ćemo nastaviti. Jelgo sad je počeo i rat u Evropi. Najveći rat od Drugog svjetskog rata. Dve najveće zemlje su u ratu i mi i dalje ne odustajemo. Gradimo na 10 autoputeva i brzih saobraćajnica. Nismo se povukli ni jedan santimetar, nismo odustali ni od jednog projekta. Ja se nadam da ljudi to mogu da vide, da mogu da to anticipiraju i razumeju. Ali ako ne završimo u brzo saobraćajnicu, ako ne povežemo Loznicu sa Šapcem, ako ne izradimo autoput od Šapca do koridora 10, ne povežemo Šabac i Rumu, ako ne izradimo tunel ispod Fruške gore, to je Ruma, Novi Sad, Fruškogorski koridor, da li ćemo mi ostaviti Frušku goru našoj deci da bude čista kakva jeste i kakva treba da bude? Danas tamo prolazi stotine ili hiljade kamiona svaki dan. Kroz Irik samo transportuju ti kamioni. Mi moramo da otvorimo Frušku goru za sadržaje kulturne, turističke, privredne, a ne da to bude transportna destinacija. Ako ne povežemo Požarevac sa autoputem, onda Požarevac, Gradište, Golubac, nećemo otvoriti novu perspektivu ni za Gradište, ni za celu tu Dunavsku regiju. To je najlepši deo možda Srbije, gde Dunav izgleda kao more. Ako ne spojimo Niš, odnosno Merošinu sa Prokupljem i Kuršumlijom, osudit ćemo te gradove na trajnu stagnaciju. Ako ne spojimo Valjevo sa Lajkovcem, odnosno sa koridorom 11, sa autoputem Miloš Veliki, Valjevo će ostati u zapećku. Kako i god autoput da pogledate, vi vidite vi da vi nemate pravo da odustanete ni od jednog projekta. Svi ovi projekti su projekti Aleksandra Vučića. On ih je pokrenuo. I mi koji smo njegovi saradnici zaista imamo obavezu da zajedno sa njim nešto ostavimo iza sebe. Neverovatne stvari je čovjek pokrenuo. Posle fiskalne konsolidacije koja je najznačajnija fiskalna rekonstrukcija u Evropi, saniranje fiskalnog budžeta najveće u Evropi, mi smo stvorili preduslove da izgradimo sve ove autoputeve. I mi moramo da pokažemo tu snagu da ih realizujemo.